U okviru desetog Međunarodnog filmskog festivala i manifestacije Dani Mije Aleksića na velikoj sceni Kulturnog centra u Gornjem Milanovcu premijerno je izvedena prestava Nas Teatra Triangle. Reč je o autorskoj predstavi u kojoj glavnu ulogu tumači milanovački glumac Ivan Perković, koji potpisuje i režiju. Radnja je inspirisana delom Žan Pola Sartra, gde pratimo troje likova zarobnjenih zajedno u nekoj vrsti čistilišta ili pakla gde umesto večne agonije i patnje, kako mučilište zamišljaju zatvorenici služe kao mučitelji jedni drugima. Pre početka predstave razgovarali smo sa autorskom i glumačkom ekipom najviše tekst liči nama je neka uzanica bio, Sartre i njegovo delo iza zatvorenih vrata. Oni su troje ljudi e, koje uopšte ne mogu da funkcionišu jedno sa, sa drugim. I zato su i stavljeni tu e, da muče jedni drugi. U stvari svako, zato i to jeste trougao, jedan iz koga nema izlaza, a oni su očekivali u paklu da vide ne znam, neke sprave za mučenje, nešto u stvari pa kao su drugi ljudi. Nas teatar okuplja profesionalne pozorišne stvaraoce. Osnovni cilj Nas teatra je da afirmiše život i delo momčila Nastasijevića. Nas teatar također radi predstave po tekstovima autora koji idu tragom Nastasijevića.